muška juniorska reprezentacija Srbije već više od 70 dana u Vrnjačkoj Banji. Pre su se pripremali za Balkanijadu, potom bili domaćini iste i osvojili srebro, a i dalje su zajedno pripremajući se za najvažnije takmičenje ovog leta, a to je Evropsko prvenstvo, koje će se takođe odigrati u Vrnjačkoj Banji. Mnogi od ovih momaka su u reprezentaciji još od pionirskih dana, pa smo hteli da proverimo koliko su se dobro upoznali za sve ovo vreme provedeno zajedno. Pitanja su bila lična, pomalo intimna, a odgovori poprilično zanimljivi. Luka, koji broj obuće nosi Matija? Matija nosi 47. 46 i pa, ali može 47, ajde. 46. Idemo. Idemo. Tu smo. Nije to sreća, nego dvugodišnji cimeri. Koji broj obuće nosi Luka? 48. 48 i pa, tako. Na pola broja. 47. 42. 43. A koji broj obuće Luka nosi? 47, ja mislim. 47. Luka, koju će devojku najpre izabrati Matija? Plavušu ili crnku? Boga mi, crnku. Crnku, crnku. Nikola ima devojku i on sad trenutno ne može da bira. Dobro, je li plavi ili crna? Nešto između. A koju će devojku pre izabrati Luka? Pa svako mora da bira, možda plavu, ali ne bira. Ignjat, da li bi izabrao pre plavu šilicu? Ne bira. Ne. Laži. Crnka. Biram, naravno, i ajde, plavuša. Pa ja bih rekao plavuša, ali... Plavuši, plavuši. Crnki uvek. Pogrešio si. Pa on mi je lik više za crnke isto. Crnke, isto. Crnku. Plavuši. A Vuk? Vuk, nijedno ni drugo, Brana će. Jeste, jeste. Šta je Nikola u horoskopu? To smo sad skoro bili u cvećari. Mislim da je rekao šta je neodlučno, rak. Ja sam pravo? Jesam, jesam. Zašto on u cvećari saznao koji si ti horoskopski znak? Ne. Na to pitanje nemam odgovor. Znam kad moj rođendan, to sada je august, ali ne znam te horoskopske znake, zvarno. Lav. Blizanac. Rak. Kako rak? Ti si blizanac. Ja sam rak isto. Luka, koja je omiljena Matijina pevačica? Rozga. Svetlana Cesar Znatović. Jo, jest. Neću dugo i hiljadu razloga, jest. Kakva Rozga. Jelena Rozga, a omiljeni pevač Zdravko Čolić. Živi za njega. Istina, sve zna. A Luki? Njemu omiljeni pevač Saša Matić i Peđa Medenica, a pevačica... To ne bih znao. A to ne bih ni ja znao da odgovorim, ali za pevača istina. Dobro. Njemu mislim da je Prijovićka. Prijovićka, nije. Ma nije. Ma nije. Dobro, ko je? Ma nijem. Matija, ko je omiljena Lukina pevača? Pa rekao bi ste, Ceca. Pa ajde, Ceca, jeste, jeste. Mrtvo more, to je to. Nema. Nema. Imam pevača. Ne može. Omiljeni pevač? Balašević. Da li Matija pre bira žurku ili igrice? Igrice. Mislim da su igrice. Igrice. Mislim igrice. A Luka što pre bira? Žurku. Igrice. A igrice? Igrice isto. Mislim. To je fatalna greška. Žurku. Žurku sigurno. Žurku uvek, tako je. E, jedan. Idemo. On FIFA, cepa stavno. Nije istina. Jeste. Nije istina. Da. Nije istina. Žurka 100%. Igrice. Igrice. Luka, šta Matija više voli, burek ili pizza? Ajde, pizza. Mislim da je za pizzu više. Pogodi je. Šta on prebira? Pa ajde, zašto je Bosanac reći da je burek? Šta ću kriju sa burek? Burek je samo s mesom, nek se zna samo. Da, odmah da razjasnimo, momci, burek je samo s mesom, da nema neke zamjerke posle.
burek sa sirom. Normalno. Mislim, iz Bosne sam, to je iz Hercegovine, tako da. Picu. To je istina. Ali što je rekao Luka, burek ima i sa sirom i sa mesom. Nije. Burek je samo sa mesom. Luka, iz kog predmeta je Mati imao najloši ocen? Matematika. Isto. Matematika, a i Luka ima iz matematike. Veliki problem s matematikom. Vladimir je 5-0, tako da nije imao najloši ocenu, ali znam da ne voli matematiku. Ne, ruski jezik, to baš nemam pojma. On, biologija. Nije istina. On je iz svega istorije, imao loša ocena. Istorije, pa, ne, nije se, istina, iz svega sam imao dobro. Pa. A, da. Iz istorije. Matematika. Luk? Matematika ili nemački? Jeste, nemački. Luka, koju je zadnju knjigu Matija pročitao? E, čitao je sad nešto, ali... Krenuo je neko da čita sad, ali ne znam, nije završio, nije ni na pola stigo. A on je čitao... Nije, ne znam, davno je bilo. Čuti, brate, kamerama ti... Ništa izabrati. Sam sebe ukopava. Nije, ali mislim da je bila neka knjiga da... Ne znam. Ne znam, nije, mislim tako da je, pogodio je. A, majke mi, ne znam. Sramota, ali ne znam, tako je. Mislim da je bila neka knjiga, možda se slučajno našla tu. Neko zaboravio. Pa neka crnka zaboravila. Koju je posljednju knjigu Luka pročitao? Ovo moju što je ostavio, da. Istu. Samo ne znam ko njemu ostavio knjigu tu, tako da. Ne krije, ali ne priča nikom. Ti si čitao... Kako se zove knjiga? Ne znam. Šta, koji sam ja čitao? Jednom se živi, tako. Ne mogu se tako zove, a znam da je pričao o nekom dječaku, kako odrastao, ne mogu se... Sve dječaku se zove knjiga. Trenutno čita Central Park. A on, Muhammed Ali autobiografiju, pa cimeri smo... Ne, to je biografija. Biografija. Znam, mali princ. A Vuk? To je teže pitanje, to ne znam nije. Knjigu iz nemačkog, verovatno. Da li Matija prebira banju ili more? More. Moramo, šta ćemo, ali imamo jedan problem, nismo na moru bili dobrih 2 godine, tako da je banja bolja opcija. Da, više sjećamo banje. Sve zavisi s kim ide. To je pitanje. More. Ako ide s devojkom, onda bira? More. A s kim bira banju? Sa mnom. Kako su ovo pitanje? Zanimljive geografije igre. Zanimljive geografije. Pa je leto što Crne Gori. Ne želim da odgovaram na ovo pitanje. Pa je leto što Crne Gori. I koje more u Crnoj Gori? Jadransko. A koje more u Grčkoj? Egejsko. A gde je crno? Kod Bugarske. Bravo. Toliko znam, toliko ni. Zajedno na moj. Možda sljedeće godine ako budemo imali vremena. Prebili smo ove, ali ništa od toga. Muška juniorska reprezentacija Srbije i dalje je u Vrnjačkoj banji, jer u ponedeljak 26. avgusta počinje evropsko prvenstvo i traje sve do 7. septembra. Podrška ovim mladim momcima i tekako znači, tako da ukoliko ste u prilici, podržite ih na utakmicama koje ih očekuju.